101 Food Clinic je specijalizowana klinika za medicinski tretman bolesti noktiju i stopala. U zavisnosti od stepena oboljenja koristimo različite vrste medicinskih intervencija. Biološki preparati koje mi koristimo dokazano su efikasni po svim studijama, jako su komforni za upotrebu i naši pacijenti su jako zadovoljni. Kao dodatni vid terapije u lečenju gljivičnih infekcija koristimo i specijalizovani laser koji ubrzava izlečenje infekcije.